Daj mene lidera, daj mene lidera. Treba. Daj. Ajde, stavi malo kriti da se prvo zagrijem, pošto nisam igrao čitav dan. Može malo 1v1. Još nas niko ne prati, tako da... Zdobio, no. Custom code. I da bi igrali s vama. Kastome. Ima... Inače, pišite mi dole u chatu, je li dobra kombinacija skina i... svega. Neš, evo nas. Neš, ovo je tu. Ovo nije tu. Fa. Ua? Nešto nisi tu, brat. Nešto nisi tu, brat. Brati. Smo live? Je. Ovo smo. Šta ovaj nije, ovaj nije, ovaj FK. Upravli. Čekam da samo vam zagrim dok on dođe. Skar i u pump. Ne, ne, skar i pump. Nemoj, stani, stani, nemoj. Da, slušimo ovom buildove. Nemoj, baci to. Baci to, baci to, nemoj. Ja livam. Baci to, nemoj koristit, nemoj koristit, baci to. Samo pump. Samo, alo, samo pump i ko, ovaj, pump i skar. Ajde, vam bi vam. Ne. Nema toga. Nema toga, kraj. Nema. Nema! Ja ću livat. Ja livam, aj čao. Nemoj! Ja livam, aj čao. Ljudi, ko će, može da uđe, nek me doda, prehvaljam se, vremi questove. Ja sa i nubom ne možete igrati on bi van. Aj sad opet ulazi i nemoj se glupirat. Inače ljudi zvin tako, malo vas mara ovo što ulazimo ali ima. Zato što je ovaj retardiran, tako da nemojte se ljutiti. Ti, ti, ja, ja. Lamao! Ma nije li? Nije, nemoj me kikat. Ne mogu se obrani trpom, ali da kaj je tam. Je slušao? Aj stavi sad mapu, ono što si sad igrao, i nemoj da bi uzimo one... one šurike nešto je. Ne, nema, nema, igramo 1v1 i kraj. Da, stavim vamo, pošto ja tebe ne vjerujem, jer si ti stavio pravu mapu.
Nećemo uzeti tu, nećemo uzeti tu, igramo 1v1. Nećeš. Nema toga. Livat ću i neću igrat za tebom. Nemoj se praviti. Ajde, ulazi. Ulazi. Ne mogu zabrani, treba kada kadem. Nisi. Aj. Uđi vamo, gdje sam ja postavio. Uđi vamo, gdje sam ja ušao. Uđi vam se na ušu. Uđi vam se na ušu. Malin. Hajde, brat. Neću, brat, ulazi kod mene, kraj. Ulazi. A jesi glup, jebog. Izvinite, ljudi, ako moram, ako se retardijem prenašat, brat, ja moram. Ajde. Inače, ljudi, on vam ne smije vam biti protiv mene, tako da zato i ovo i radi, vjerovatno. Hvala što me gleda, ko me već gleda, ne znam. Imamo jednog za sve gledovca, tek smo počeli, hvala ti mnogo. Ostavi like. I se joinuo kod mene tu. Inače, Liče, izvinim, ne vidim komentare, pošto ne znam to da napravim, a vidim da si napisao, ali ne znam šta. To dok se naučim, pa ću, inače vidit ću kasnije. Hvala ti mnogo što podržavaš. Nemoj ne dolazi, vam vidiš da imamo gledavca, hoće da vidi, vam bi vanome, nekako se ti i ja svađamo. Alo, nema toga. Dođi vamo u 1v1 mapu. Dođi vamo u 1v1 mapu. Molim te, ajde dođi vamo. Ne mogu se braniti, trebamo to kratiti. Ne mogu se... Pa pam pam. Brate, gdje molim te, a... Aj, a... Onda ćemo igrati 1v1. Samo, samo... Samo, alu, samo nema... Ono što se baca... Sad što si uzimao? Nemam pojma. Ali samo treba... Trebaš imati dvije puške, nek se zna odmah. I... Zato je, to je pravilo 1v1-a. Mislim, nije pravilo, ali to ono, znači, AR i pump. To jest, ne mora pump svatke, uglavnom. Nema ni snajpera, ni roketa, ni ti treba to išta. Može i tako, ali, i to je to, znači, i uzmi mi nije još. Čak onda stavim još met. Aha, sekundu. Sekundu sam da ostavim još pump i sad kritam lam. Hajde, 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 startaj. Malo se ja gubim u buildinzima, brate. Sekunda, što vidim?
Lama. Aj, gdje su? Inače, kad dođemo na 200 subova, pokazivam facecam i kupujem kameru za facecam, tako da... Bacite subi like odmah! Šta već, šta radiš ako da sad nisu? Evo ga, ovaj start u nubina, sad ima da ga pobjedim 22:0 u 1v1. Ali eto, hajde, nek mu budi. Pa se sad šta mu radim. Sam da uzmem lamu svoju. Ne mogu se braniti drvom advokatom. Inače, vidite ono što je bilo sad trenutno, ko je nubina. To sam ga ja naučio. Bro, kada da je nubina, ja ga učio, bro. Bro, lamao. Ali ljudi, nisam ga naučio sve trikove, tako da ne brinite. Ali inače, njemu je problem još samo da edita. Tako da, ali naučit ću to s vremenom, rekao sam i ja. Zato moj aimbar. A igra i na PlayStation, tako da... Što nisi stavio da ne ispadaju oružja? I hajde 1v1, nemoj... Ne, šta radiš sad? Hajde 1v1, ba ruši ove stvari okolo. Igramo 1v1. Ne mogu se brojim drvom, a da kažem. Kad dobijem kopirajte. Majko draga, kad dobijem kopirajte. E, dođu vam. A ne, šta radiš? Nemoj! A, nemoj, Nemanja! Vidjelo. Gde šta radiš? A pa ne smiješ. Pa ti ne smiješ, on bi imam, pa vidim, a da ti ne smiješ. A jok, šta ti znači, majke ti? On bi imam. Al dobro, ali eto ipak, šta? Ma da si mi uzelo metke, jer te ne bi ja... Ajde. Ok, malo meni lagao. Malo meni štopa. Gdje bu? Nisi svjestan da vidiš. Što se meni dešava? Ne, ne, pašću, pašću. Alo, ti si uzao legendary skar. To je pump, nije skar na glavu. A dobro, ali brate, ja plavi koristim. Iz gore vidi, ja ću ovo srušit. Mislim, neću još dok ne uzmiš. Gore su ti skroz. Ali neću ti pas, to je problem. Eto, srušilo se. Gore neđe. Ili ondje.
Ja se moram ispavnut, pošto nam 9 sata. Pa brate, šta? Inače, ako vidite nekog nobina na live-u, daj moderate, koga hoće da sve ubriše njegovu poruku. A najvjerovatnije će biti to ili Nemanja ili neko od mojih prijatelja ovako. Prvog moderatora dajem prijatelju, a ostali dajem vama ako bude htjeo. Tako da, eto. Evo ti svoje puške ovdje. Pa čije su ovdje puške? Ovdje. Ne mogu se brandra, a do kada dam. Koš brata svog da... ne banaš, ja. Ajde, dolazite. Znači mene dolazite. Gdje si ti na mene? Nemoj, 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 ajde. Ne, ajde. Nemoj. A moraću se spavnat, nemoj. Moram se sad spavnat. Šta mi se? A pa to nekad se dešava, vraći se slika. Evo ga tamo. Čekaj, mora se respawnat zato što si ti... Respawnaj se. Samo se respawnaj. Ne mogu se braniti, treba adekvate. Ajde, brate. Bam, bam, bam. Kralju. Jesi, tvoj. Tvoj, i vidiš u chat od mog brata. 1, 2, 3, 4, 5. Ne mogu zabraniti, trebam odokada. Ne može još. Kao budem određivo za svoji fanova. Nemoj, ja li vam. Nemoj, molim te. Jel smiješ ili to ne bi volio nasmiješ? A pa ne znaš drugačije, vjerovatno, zato si nubina. Ajde, brate, nemoj me nervirat. Nemoj se puta, dolazi vamo. Dolazi. Nemoj! Nemanja, ja ću livat zadnji put, kažem, ali sad stvarno, znači, neću još je majke mi govorit. Ja, još jedno me tako ubija, livam. I rimovat ću te, samo da znadeš. Pa ćeš vidjeti. Ja sam te rekao, ubij me, ja te rimovam i idem, neću ni igrat sa tobom. Igrat ću solo. Kad se retardira, ne znam, žuraći je nubina jedna. Jesi. Tu što si ću. Nubina jedna, čao. Dobajte, vidjeli se sad slika. Vidjeli se sad... A kako to da popravim?
Bro, já nás to svadilo, se nic se ne. Lema. Idemo jedan solo, evo uzet ćemo, ćemo ga tak tuđi, pa ćemo ga dva. Jedno, barem dva, tri jedna bi nam, a manji. A što ti bi to nešto mi skupio? Hvala. Šta je ovo? Kakav ovo game? Gdje ste ovo glupo, brate? Bro, igramo sa štekirima, okazaš od svema, bro. Hvala, maglurini. Nek mi piše u chat ko je znao za ovo, ovdje što će se desiti. Bam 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 parara bam bam. Ada ada ide bata ide mas shalti. Shalti springs. Shalti. Kaj begina shalti. Nije no shalti. Shalti javu. A pišu će to da se štekam. Inače, ljudi, ako želite serijal da snimam Minecraft, kupio sam ga prije neki dan, tako da igram ga na laptopu, ne igram ga na ovom PlayStationu. Ne znam kako da ga vam pokažem da ga imam. Ali vidjet ćete video, tako budite za da ga snimam. Što mora kod mene biti lik? Da si broda? Gdje go? Lavo, nijem ga. A što ćeš kod mene biti kad nijem ga? Okej. Znači jedan se... Jedan se će više nek žabat laka. Dođ, hajde vidi, smiješ li? Ali si dobio jedan na moj, ti. Jedan manji.
drugi meni šta je uglavnom joj ima do nubare je a ne mogu se braniti od kata. Ne mogu sebe ne dobro tako ne dam. Ako je palaza. Gdje nema niko. Gdje ima. Gdje ima. Mala tica. Koja leti. Kao pizza. Ako polaza malo u spameru. Nice bathtub. Ne mogu se brani, trebamo do kata. Kakav third party na liku. Bra, kak su mi nubine. Aju. Koji smo mi nubine. Ako polaza. What? Lexan, what the fuck, koji stigi? Kraj moj haker. Pa. A brate, ujem trojicu i četvrti nasrću me ubije. A nisam imao healova, a džiđi. Ne mogu se branit. Ne mogu se branit. Treba zvukata. Uđem šankim. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Oh my god. Ne mogu se brani. Trebam advokacija. Ste sad skontova game mode. Zato sam ima se presano. Nema šotki. A glupog moda, majko draga. Ima li šotka? Nema. Kako mi se sviđa ovaj skin, brat. Ovo je bilo, kako uvijek. Šta se fleksaš, nemoj tu bi moli. Hohol, headovi sam tuk. Ajmo, begi kaj je tilt. Ne, opet salti. Salti majka. Salti moj brat. Ovo ne vidi se moj, Ajmo je screenshot ovako. Tako. Ne mogu da morni na mamam Ajmo sad opet. Ovo imam barem jedno 5 likova šiste. Ne mogu se morni tu mamaju šaša. Molim Boga da ne ubijem onako opet neko nasreću. Ajmo da im 3 kila. Ovdje je neko napisao u chatu i ti si ono u trojicu bi nasreću. A ti si mi. Ajde dođi ti da tebe vidim. Ovo mi gotovo napiši.
No evo, šta će tebe ti? Šalim se family friendly, haha. Family friendly, ali kupu su. Family friendly. Ne moraš ovdje biti family friendly. Ovdje koje je family friendly, on je... On je neko i nešto. Glavo opet skalar. U kući legendary i epic skalar. Kako moraš imat sreći u stvar, ali... A neće doći možda big. Gdje neće da... Alo, odakle me pucaš? Hvala da te vidim, pa ćemo... Ćemo se vidjeti ko će koga pucat. Daj, bid... Daj, maš kad? Ne mogu se braniti, mama da gledam. Kako pala dva. Ako činit nekog pozadine, izvinjavam se na to. Opet. Hajde, neću ja izidem, ubiješ, da mi spremaš. Nubine. Hajde. Hajde. Što ne smiješ sad? Nubino! Mene našu! Plebu jedan. Plebu je skinu. Mene našu ubijet. Jo, koliko sam ja tako ubiju. To nije svjesno. Gdje niko loot? Da će mene ubit, misli ubit? Aaa, ono ovdje je loot. A glupo, ne, šatki je, bret. Pa daj mi pištoljčić, neću. Daj mi stink. Daj mi stink, no se kad nijem SMG, onaj kad nijem onak. No, će ovdje imati mi za šešte, kad sam naći mamba napar materijala, evo izlazim. No, izbora tam. Ne mogu se braniti da ga gledam. Čekaj, ovdje imam sve što što bi ja. Where is people? Where is peoples? Alo! Alo! Jel me neko zezao da ne mogu?
Skočio sam ga. Ko, a, koliko sred... A, hvala ti na medkitu. Oh my god, znači šta sam se prepu, a ne znam zbog čega i koga. Koji sam se ubijen je prepu, aj, majko draga. Pa šta je ovo? Koga sam se ja prepu, aju. Mogu biti što ovaj lik sad misli u sebi. What the fuck, on me ubio? Ne mogu zaboraviti, a da kada? A GG, ovaj bad game, 2 kila. Na početku. A. Hello. Ma liter, friends. Ne mogu vidjeti kroz magu, a ko snajpa sa lika? Više ovo nije lik, ni čuo ja da njega snajpam. Svi je to. Si to vidio, ha? Nije sirovatno, ali to je. Ne mogu se brani, trebamo da ga gledam. Ok, pogleda. Nemo, molim se, sam da je tebe harder. Oh my god. Vidite voli, kad taj što... Oh my god, treći. Ne. Olu, brate, kako? Znači... Kako? E neke te kacu. Ko će koga? Kako si ga to... Why? Či... Zašto? Na kontam? Zašto moraš tako da traje hardaš ovaj mod? Nek te ubije. To ti je bila karta, ne znam, još se zatvorio vrata, to ću mi. Ne bilo. Ako je pala, da. Samo onog snajpa i otišao, bog doma, mama, kako će snajpa, vrat, mago. Ne vidiš, sam sebe, kamo i drugog lika. Ako je pala, da. Ne znam ljudi, da li da nastavim live? Ako bude 162 lajka, zašto 162? Pa eto, kupim ovaj skin. Znači, kaže, Begi, kupuješ Rexa, ja. Kupujem Rexa i dajem ovaj skin na gift. Pra giftam. Ali, kad, znači, ovaj skin giftam, imate još 8 sati. Ako da 8 sati, skupimo 20 lajkova. 20, znači 20, ne treba više. Dobijem 20 lajkova. Dajem.
Oh, he's good. A giveaway. To give to čuga nekom. Od vas. Hoćemo nešto radimo, da ne radimo. Ako se meni zvira, ovaj zvin, mogu i da uzmem, ali ne mogu da vidim kako izgleda. A ja mogu ovako edit i sad ga ovako, grmi, grmi, grmi. Ovo je malo grmi, Čekujem ovakav i da njega sad prebacim u crveno. Brati, čak ista sjaj boj. Ajde stavim sad evo na settings. Znači settings color i da igram na ovim bojama. Šta je ovako svjetlo. Vidi koliko se sjaji ovaj skin. Malo žuti i malo žuti. Ana ga ja žuta na njem. Ovo je moj dobar idiluđik. Ajde, stavit ćemo ovaj. I stavit ćemo, evo, haj nek budi ovamo stoji. Ne mogu se braniti. Aj, brat, glider je glider. Nema boljeg. Šalim se. Znači, koji da znam, ajde, uzeti ću, evo. Uzim ovaj. A ne, da me prfuj. Ovaj. Ajde, uzeti ću ovaj. I uzeti ću ovaj skin. Onako. Edit. I nešto zeleno, imam nešto za ovu. Ovo se slaži baš. I evo, ovo baš ide. Ovo ne ide. Treba im ovako. I ovo. Šta još mogu? Ovo mi se što sviđa. I evo, Ovo mi baš hula. Čekaj. Ovo mi je cute. Ovo ne, ovo, znači mi će onda nisam ti da radim, ko je to radio da sam ovaj, ko je taj glupno da radio već onda, majke ima, či, stvarno ko je radio glupo, mislim ko je radio će onda, ima i takvi, imam je ovo plavo, sekundu, sačekajte ljudi. Ovo, nijem plavo. Znači, jel mi zadnji ovo će li da krca nekog? Jest. Znači, ajde, šta da idem da krcam, brate, dragi. Ne znam, to nek ne radi Vanessa. Ajde, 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 sačekaj ću malo. I gasim live. Ajde još ljudi, jedan takvi im izigram, ali sad sa šotkom, brat, ne mogu ja bez šotki, šotka kaj je Begi i kraljica. To bez magline, kakve glupi. Znači sad, kad uđem šotku, ma ubi redom, ma redom. Sad kaj budi manda u tiltu, di umrem po čitku, brra. Brano, kaj je nešto kakao nešto. Znači, hej. Ne mogu se braniti da gledam. Zagam s luvom. Luva dobar čovjek.
You speak English? Ha! Motherfucker. Family friendly, kayak begini ya nani bo. Namang kusuman at namang adukadam. We are in Rush, we share ship peace with the Isha Chair and I beat it beat. Isha Chair trigger to inspire us. Fool! Oh, is it? Ah, yeah, I'm a chatter, not beat. Bam! Yeah, then. Dava, three, chatter, beat. Chatter, yeah. Чего пиши? Амбальман. А, сад играм. Значит, рекла сам Амбальман. И сад могу да играм. Пошто вы играете Бэтмен? Значит, мене... он има мене что наиболее у вега со, со что да да. И овай глайдер. Овай глайдер са мене тако свиѓа. Вот это, что ради, на? Вот это, что ради, на? Кой сам я плеб? Та хел? Хм, кой беги? Кой на что знает играть? Алло, ну кой на что? Я в Fortnite жвет не знаю играть. Ale ta hra čím dodá, znám. Ko jima, ko je došu? Ko je smíme dojít? Tak a sad ubijím. Sedal, já sedal. Hojde dojít, jak smíš. Kde jsi, brat? Uvěc se to nejím. Uvěc. А, ты всё другое сделал? What the fuck, где ты? Стью, что вы где? Они стью, что вы где? Не, за что? А, не, вот здесь, как сам бачу базу кра. За то, за что? За что? За то, что сам об. За то, сам бачу. А, пусть. Так он сам лут там. Да ты вообще не лут. Hello! Вид не мога не води. Ах, му все държа, паджая. Justice 2. О! Kad si ti našao ovaj loot? Kad si ti našao ovaj loot? Gdje objasni? What? A tako isti je tryhard da si ovako našao ovaj loot. Još kako bi ti ući jedno sliđa da mi ubije? Pizda. Ma jedna mala. Gdje je? Gdje si da te snajpam? Ne vidim od ovoga klinica. Vede ma jaba. Zeta ovo čovjek još. Ovo što neće mene čekat. Da ja upijem. Sad me vam ubo. A već je na svijetu. Pusti i neće. Neđe većinu. Tu sigurno sam ja. Kako nije hit? What?
stop! What the fuck? What? What? Stop! Че ты все толки трехали крали мой? Аю, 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 аю. А кубишь? Аю, бра, а. Ю. Отлично. Просто видим, да, ест. Не могу забанить им адвокаты. О! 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 А ваш не дошло, Марк. Люди! To je to za današnji live. Znači, sutra, ne znam, ćemo li isto vrijeme, nemojte, ako budem zakasnio ovo, znači, ili budem uranio, nemojte ga mati. Mojte baciti slik, nemojte biti hejteri, budite hejteri, balite like. Tako da, znači, GG, nismo vinali ni jedan game, imali smo dobri killova, imali smo smiješni killova. Ko želi može da klipa neki ubijene likovane. Jes da nismo izgledali puno gameova, ali ne znam. Možda bude predveći neki live-ić od 20 minuta danas još. Pošto sutra 100% neće biti video. Jet. GG i budite mi pozdravljeni od mene i postanite bolji u Fortniteu.